Vojislav Šešelj najavio je da radikali idu u Hrtkovce bez obzira na pravni ishod te odluke. Režim je prema njegovim rečima svestan da nema osnova za zabranu, ali na ovaj način žele da, kako je naveo, umore srpske radikale da se bore za osnovna prava. Prvo su zabranili miting, nisu imali ni jedan ozbiljan argument. Mi smo se žalili Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je potvrdilo zabranu, također nije imalo ni jedan argument. Onda smo podneli tužbu Upravnom sudu. Upravni sud je shvatio da je rešenje o zabrani nezakonito i jednostavno nije valjda hteo da ide u direktan sukob sa režimom, nego je poništio odluku i vratio na ponovno odlučivanje. Nakon što su, kako je rekao, radikali ispunili dodatne zahteve, podneli su ponovo žalbu i čekaju rešenje po toj žalbi. Ukoliko miting ne bude odobren, članovi Srpske radikalne stranke otići će, naveo je Šešelj, u Hrtkovce, sesti na livadu i pošto neće moći da se obrate jer neće biti razglasa, klimaće glavom građanima koji će, uveren je lider radikala, razumeti šta hoće da im poruče. On je dodao da ukoliko se dozvoli održavanje skupa, radikali će održati miran miting na kojem će izneti svoje političke stavove. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović ponovio je danas da su svi skupovi u Hrtkovcima zabranjeni, te da je uveren da će policija biti kadra da tu odluku sprovede.